Znači, to je taj poznati srpski fotograf, Đorđe Grujica. Dobar dan. Grujica, reci nam šta radiš? Šta si to sad radio ovde sa nogicama? Reci mi, je li ovo ovde, šta je to neko očistio nogice? Da li bi uvaženom auditorijumu, to je taj poznati u svetu slikač golača, golih žena i muškaraca. Reci nam šta to radiš, je li to turpijaš ovaj... Oštrim patike za trčanje. Znači, oštrenjem patika, dobro. Evo, dragi građani, znači... Dođe čovjek da pomogne na snimanju i završi u govnetu. Znači, da bi imali oštre patike, treba budete fotografski asistent i da ugazite u kereću kaku. I onda je ovo je prirodna turpija i tu se oštre patike. Možda i nije bila ta kereća koju sam ugazio, čim tako smrdi. Ne bre, ker. Pa kako smrdi toliko? Pa ono, siromašan vlasnik iz Srbije hrani psa nekim đubretom. Hvala.